ne za kosu da se fenira, nego da se pegla, je li to tačno? Tačno je, svakako. Pored toga što nepravilnim korištenjem pegle može kosa da se izgori i lepše izgleda kad je kosa isfenirana. Kosa može da se izgori i fenom. Ono što je najbitnije da jedna frizura i feniranje stoji i oblikovanje kose jeste da se dobro osuši kosa u korenu i da se dobro osuše krajevi. Ako stane vlaga u korenu, tada, pošto dlaka menja oblik pod dejstvom vlage, ona kasnije može, sigurno vam se dogodilo, da osušite kosu i dođete napolje i kosa se nadaje ili bukne, kako vi to kažete. Mnogo je bitno da se osuši kosa u skalpu. Sušimo kosu 80-90% u korenu i 70% celu dužinu. Za tvoj tip kose četka treba da bude tvrđa, da ima ove tvrđe plastične i čvršće iglice, dok kada neko ima tanju, ima još onako svirenu dlaku, to treba da bude neka četka koja ima i onako prirodne dlačice i mekanije, samim tim će manje da čupa i lakše će biti za oblikovanje. Kada smo ovako prosušili kosu do 80%, podelimo u par sekcija, u zavisnosti od toga opet koliko je kosa gusta. Znači, ovako, ne sme da se zaleti na kosu, nego ovako, i na dole. Aha. Ovaj zadnji deo koji predstavlja najveći problem, jer ne vidite pa je nezgodno, može da se odradi ovako. Bitno je da uz skalp odvojite pramen, da kad podignete, on bude ovako prav, da nema nekih cik-cak delova koji će da čupaju i da budu nezgodni za češljanje. Kad se odvoji taj deo, postavi se četka uz glavu potpuno, znači treba da se zagreve taj deo odozdo, kad se postavi četka odavde, drži se fen opet santimetar, dva iznad četke i vučete. Ajde, probam sad ja. Znači, ovo smo pokazali kako može i drugarica nas da feniramo i nju, kako možemo i sami. Bez preterivanja, bez toga da se kosa mnogo tretira, da se smiri i da izgleda uredno i pristojno.